Struje i grujac. Ajde, čujemo i gruju, grujo, guten tag. Dobar dan, grujo, šta ti kažeš? Naša si ti ponosa, ja sam pre svega zahvalan Bogu što mi je dopustio da se ostvarim kao roditelj dva puta. E, hvala što imam Bogu. Dva anđela, dve prelepe i prepametne devojčice. Tiše, ljudi! Ponosan sam na to što sam radio kao medicinski tehničar, što sam pomagao ljudima. Ponosan na to što mi je opet Bog dao talenat da se bavim muzikom. Što sam tu održao dosta humanitarnih koncerata i pomogao kome sam mogao u datom trenutku koliko sam mogao. Ponosan sam što mi je porodica zdrava i što su svi, da kažem, ono, na okupu. I što potičem iz jedne veoma ugledne, radne i vredne porodice. Mm-hmm. A sad ću onome na šta nisam ponosan. Nisam ponosan što sam loš čovjek. A loš sam čovjek zato što sam izneverio roditelje. Zato što sam ih razočarao. Zato što sam prikazao najgoreg sebe kad sam teo da treba u stvari da prikažem najbolje. Najbolje. Kad su mi deca u tom nekom periodu gdje treba budem najbolji, ja sam pravio katastrofalne greške. Ne smatram greškom ovo što imam s njom, naravno, to smatram razumijem te ja, da. Nego ispravni, da. Zato što sam ostio emociju prema njoj, a emocija prema Ljiljani se ugasila. I majci tvoje djece. Tako je. I da nisam ostio emociju prema Milani, ne bi danas ni bio s njom. Nego bi to bilo prolazna avantura. Eventualno zadruga 5 ili mjesec, dva posle toga i to bi bilo to. Žao mi što ne funkcionišemo ovdje kako funkcionišemo na polju, ali dobro. Popravit ćemo. Valjda taj tek ulazak u ovaj zatvoreni prostor nas je malo onako poljulja. Nisam ponosan također na to. Nadovezat ću se to kad kažem razočarao roditelje, porodicu. Uvalio sam se u dugove neke. Zbog kocke. Zbog kocke, pretežno. To je bilo pre ulaska ovdje. To je bilo pre ulaska ovdje, da. Ovo, pa brutalno iskreno pričam sad. Pa da ne bi bilo sutra, je, ovo je ono, evo sad, to je moja priča i to je to. Ušao sam ovdje da bi to ispravio, da bih vratio to što imam kome da vratim. I da bi sutra mogao ono što zarađujem, a dobro zarađujem od muzike, da ostaje meni i moji deci. A ne da dajem tamo koje kakvim likvarima. Opravo. Što sam još teo reći? Bože, najgore biti dužan. Mislim, bolje biti ružan nego dužan. Jer operisat će se. Lako se operisat, a dug nikako vrati. Nije dobro, nego je tako, brate. Šta, Karić, sad te čuo, izvini. Pa ne, kaže koje kakvim likovima, a u tim likovima su mu u tom trenutku pomogli. Je li tako? Da, pa prepostavljam, da. Od koje je pozadio pare. Nije teo da ih imenuje. Pa da, dobro, ali barem ne treba na neki način. Naravno, ima tu i okej ljudi, ne kažem da su svi. Ima tu i okej ljudi, ne kažem da su svi, ne znam šta, ali postoji i ovaj. Postoji broj ljudi koji su mi, da kažem, psihički maltret uradili od života napravili. Filipata majica. Ne bih tu nekoliko... Ne mora da kaže to, ali mnogo ili malo? Dugujem, ali smatram da ću, kad izađem odavde, ako bude sve kako treba da bude, da vratim sve to i da ostatak novca, pre svega, da imam da uzmem stan pored svoje dece, da s njima budem svakog dana, po ceo dan, a ne ko sad da budem u tri dana po par sati. To je za mene najveća greška u životu i to sebi ne mogu da oprostim. Ne ovo, opet ponavljam, nešto sam s drugom ženom jer nju volim. Bio bi, lažan bi bio prema onoj ženi da sam ostao s njom, zarad, da kažem, mira u kući ili dece. To nisam želio da radim. Uvijek idem tamo gdje me srce vodi. Volim nju, s njom sam. I samo želim da budem pored svoje dece. Da za početak iznajmim neki stan u istoj zgradi ili zgradi pored. Željan si svoje dece? I da, mnogo mi nedostaju i to je to. Ne mislim sada, i prošla sezona i ovo je sad između, nisi se dovoljno posvetio. Preteško je što moram da se opet odvojim od njih 10 mjeseci. Znači, to ne mogu isto da opustim sebe. Ali da li planiraš sa Milom deca? Pa dobro, naravno da planiramo budućnost i nadam se ono da će sve biti kako treba. Još nešto sam teo i sad sam zablokirao. Pa dobro, to je to. Uglavnom, ne vjerujem da imaš još nešto da se kažeš. Pa ne, u suštini, eto, samo mi je da ispravim to kad izađem, da ispravim prema svima sve što imam.
pre svega prema svojoj porodici, da se negdje iskupim za sve i da od tog svog posla koji je stvarno dobar, za naše uslove predobar, da ostavljam sve porodici i deci i nama sutra i da svakog dana budem pored svoje dece. Hvala ti, Gruju. Čuli ste i Gruju? Sad ćemo čuti Bojanu Barbi. Barbi, dobar dan. Oh, no. Dobar dan. Oh, no. Bojana, kako si? Dobro sam. Ajde, ljudi, čujemo Barbi. Na što si ti ponosna, na što nisi? Ponosna sam, što se kaže, tikva sam. Nisam tikva bez korena, da. Da. Ne, nisam tikva bez korena. Znači, dobro, ljudima je ovdje smešno, ali ljudi... Rekla si da si tikva, pa zato si... Ne, ovo je greška. Ali, ljudi... Tiše, ljudi! Ljudi koji, znači, mene, celo Valjevo mene zna, znači, znaju ko sam, ko su moji koreni, ko su moji roditelji u svom gradu, dakle, svi me poštuju, cene, vole. Možda je ovdje nekima smiješno, ali kad dođu u Valjevo, vidjet će ko sam. Mislim, znaju ko sam. Jeste. Ponosna sam na svoje roditelje. Ponosna sam što ne može niko prstom da, znači, pokaže ovako na mene. Znači, imam svoj stav, nikad, bez obzira što pevam. Znači, ja nisam pevačica, tek tako meni je otac popularni pevač iz Valjeva. Nasledila sam njegov talenat. Ponosna sam što, dakle, nikada niko ne može da kaže da je bio sa mnom za novac, zato što ja situirana sam, znači, to mi je bespotrebno. Uglavnom sam ja bila ta koja je financirala bivše momke i zbog toga se kajem. Kajem se, naravno, jer ti momci su gledali neku korist kada su bili sa mnom. I tako da ima mnogo promašenih veza, ali ponosna sam eto što imam 35 godina, izgledam mlađe. Da. Eto, znači... Da, imam Barbie kuću, sve mi je roze, nameštaj, frižider, šporet, roze, automobil, kabriolet. Kada prođem kroz grad, svi me znaju, piše Barbie na njemu. I tako da sam, znači, ponosim se što jednostavno u svom gradu sam ime. Eto. Znaš što nisi ponosna? I ponosna sam što sam više puta bila na Pink televiziji. Pa tek si sad dosta. Da, ali eto, ponosna sam. Znaš što nisi ponosna? Pa eto, nisam ponosna. Na te bivše veze. Na te bivše momke. To su uglavnom bili policajci. Pa zato što oni ne dođu na svirku i ostanu i sad čekaju. I bili su mnogo ljubomorni, ono kao desi do sad, ono, znaš, ne možemo objasniti. Najviše si imala, znači, policajce u životu? Jeste. Je li si imala ove saobraćajce ili inspektore? Imala sam i inspektore i saobraćajce. E, saobraćajci valjaju. Kad popiješ malo, znaš? Da. To nije loš. Da. Evo Ana kaže da. Ko zna da... Eto, znači, pevačica sam, a nikada niko ne može da kaže. Pa sačekaj da završe svi svoje izlaganja. Okay. Znači, iako sam pevačica, niko nikada ne može da me vidi na stolu, niko nikada nema taj snimak, dakle, nikada me ne možete vidjeti da pevam po stolovima. Ok, svaka ti čast. Bravo za Barbi, učimo mi. Ojmo! Nadam se da je nešto umjesto, izvoli. Pa ja bih samo htjela da pitam nešto najprostije. Iz najbolje namere, dakle, ništa loše. Kada se upiješ da mesec sutra? Čekaj da čujemo. Je li vezano za temu emisije? Da, za prethodno izlaganje ove prelepe i divne dame. Izvoli. Da li gospođa radi šatore, tezge, kafane? Pa vidi se po vašem stilu. Ali to nema veze, to nema veze gde pevaš, bitan je stavljeno. Sredeće Jana Spasojević. Jok, Ana. Ana, već krenula sam, jel moram? Toliko koliko ti nikada nećeš imati, seljačna. Daj Bože da imam kod ti. E, možda pričaš? Ne znam da mogu. Pa našto si ponosna, našto nisi, ajde skratit ćemo. Tiše, ljudi! Pa ponosna sam na svoju sestru i na svoju mamu što smo sve uspjele. Pre jedno 15 godina kad smo otišle bez ičega, sve smo uspjele same sebe da stvorimo. Sada živimo nas tri same u našem stanu koji je mama uzela na kredit i ona ga i dalje otplaćuje. A pomožete svi da? Da, naravno. Pomagala sam i ja, pomažem i dalje. Ja sam išla u srednju školu, u prvu smenu sam išla u školu, u drugu smenu sam radila u zdravoj hrani skoro cele tri godine. Prvo sam bila upisala za ekonomskog tehničara, ali pošto se u tom momentu desilo šta se desilo u mojoj porodici,
Pa to sam već pričala, da, znate. Da, to znamo, da. Sama sam se prebacila u trgovinu jer nije bilo mogućnosti da ostanem tamo jer nisam mogla ni da idem u školu, ni da učim, ni da se posvetim tome jer sam imala te neke traume koje nisam jednostavno mogla da prevaziđem. Možda negde ne mogu ni dan danas, ali sam negde to u sebi potisnula i nije mi negde sad toliko teško da pričam o tome što se desilo. Pa eto, to je to. I ponosna sam na moju karijeru. Na moju karijeru tenisa, gde sam tenis trenirala 13 godina profesionalno, bila treća u Srbiji. I eto, to je to. A na šta nisi ponosna, Ana? Na šta nisam ponosna? Pa, ništa, ja nešto nisam loše stvarno radila u životu, da sad kažem da nisam bila ponosna, sam neke katastrofalne greške pravila, ali možda na to što nisam uspela da budem ja ta koja će da izvuče i mamu i sestru od njega. I da od ja, oca. Od oca, da. Da ja to nekako spasem i sebe, ali i njih dve. Nego je to uradila mama kad je taj zadnji moment bio kad je on to uradio što je uradio. Ona mene samo gurnula na vrata, uzela mlađu sestru za ruku, bez ičega, apsolutno, a u stanu je sve bilo naše, sve je ona kupovala od svoje plate, od svojih kredita, i njegov auto, i njegove kompjutere, i radne stolove, i namešta, i za sve, sve u tom stanu je bilo od moje mame što je ona kupovala, ali tad kad se, eto, taj najgori možda od svih stvari koje on meni radi u životu, je to ta najgora neka stvar zadnja koja je bila, to je taj nož. Tad me gurnulo, tad smo izašle bez ičega, otišle da živimo kod babe i onda smo tako počele polako jedno, drugo, treće. I sve ste, hvala Bogu, uspeli. Sve smo, hvala Bogu, uspeli. Sad smo nas tri na okupu i nama je super stvar. Hvala ti, Ana. Evo, čuli ste Janu. Čućemo sada Katarinu Samardžić-Keti. Katarina, dobar dan. Keti, na šta si ti najponosnija, a na šta nisi ni malo ponosna? I šta bi rada u životu zaboravila? Evo, prilike da formulišemo to. Dobar dan. Najponosnija sam srpska. Fraza je, reći će mnogi, ponosna sam na to što sam se ostvarila kao majka, ali generalno svako može da bude u današnje vreme majka. Ponosna sam na to što je to moje dete izraslo. Ponosna sam na to što sam za samo 16 godina ostala sama, maltene na ulici bez ikoga i što sam danas ovo što jesam. Što imam preko 350 svojih emisija kulinarskih, što kulinarskih, što drugačijih zabavnog karaktera. Ponosna sam na to što sam u isto vreme rađala to dete, završila fakultet i radila. I opet, s druge strane, nisam ponosna previše što sam iste te stvari uradila, jer u nekom trenutku je možda to mom sinu trebala malo veća pažnja kad je bio mali, a ja sam eto jucala za nekom karijerom, za novcem. Prvi za novcem, da bi obezbedila. Tako je, ali ipak bez obzira na sve to, on je jedan divan momak koji danas ima 17 godina i raste pre svega u dobrog čoveka. Jeste, nije lako biti sam, pogotovo ne biti žensko i sa 16 godina na ulici, ali u suštini, evo, moguće je da budeš koliko toliko normalno. Nisam ponosna isto na to što sedim ovde danas pored ovog Astosa. Koji uzim 15 puta veću lovu od tebe ceo život. Ali ipak sam ponosna što sam deo ovog projekta, što mi je pružena šansa. Ja sam Sanju, inače njegovu majku, noćas pričao sam gore. Zato što ste pričala mi sinoća, ti znaš kakav sam ja imala odnosi. Sanja sam njegovu majku isto onako kao, i baš je bilo drago. Hvala ti. Morao sam da ti kažem, rekao sam da neću, rekao sam, izvoli. Ponosno sam na to što sam ovdje i hvala na pruženoj šansi i nadam se iskreno da će posle svega ovoga definitivno da bude taj kraj te borbe za tom nekom sigurnošću, za ovaj, eto, ovdje sam zbog sebe. Nemaš neke skandale ljubavne? Pa dobro, Milane, brakolome. Ja imam 39 godina, da sam baš rasla ispod kamena, da se razumije. Da. Tako da, svako od nas ima sigurno nešto što, znaš šta, baš mi nije ponosno, nadam se konkretno sad nešto, iskreno... Za kajanje nije. Jebe redom. Da ti kažem nešto, ono što je meni negde na duši, na srcu,
to je to, taj moj sin koga baš... Naravno. Ja nisam mnogo mazila dok je bio mali, nažalost. Sve i sada ga razlaziš. Pa trudit ću se da ne. A ovo sve ostalo i negdje i ti ljubavni rodolom i sve to je tako nebitno u odnosu na ono što ja imam kod kuće. Tako da, eto... Hvala. Na Gale će ti pomoći. Hvala, Katarina. Gale će sigurno. Milice Dugarić. Milice, dobar dan. Upravo pričamo o svinjama sada. Milice. Dobar dan, Milice. Našta si ti, Milice, ponosa? Rekli smo da ćemo na ti od čim krenemo u razgovore. Inače smo mi na vi. Milice, možda pričaš što hoćeš, možda... Našta si, Milice, ponosna, našta nisi u životu? Ljudi, ajde tiše malo. Da čujemo svi da dobijete priliku u da kažem. S obzirom da imam bogato životno iskustvo, da sam prošla široki svet, da sam stekla prijatelje, ponosna sam na... moj humanitarni rad, ponosna sam na dukat princeze Jelisavete Karađorđević i velike nacionalne kuće za humani rad. Bavim se etnomuzikom, rasla sam u Zvečanu gde sam i rođena, u toploj porodici, mama i tata su vaspitavali nas tri sestre, Milenu, mene i Radmilu, u pravom smislu nas usmeravali, završile smo sve tri gimnazije, sve tri smo završile fakultete, sve tri smo stekle porodicu, imamo decu, ja sam ponosna majka jedne devojke, Maše Stevančević, koja mi je podarila najlepši dar koji može od Boga da dođe, a to su dva unuka, moj Luka koji ima 6 godina i krenuo je u predškolsko i moja Anja koja je prelepa lepotica i kaže bako ja sam lepša od Barbike. Stvarno je lepša. Od ove naše ili prave Barbike? Od prave Barbike jer se igra pravim Barbikama bez falša i drugih stvari. Ove Barbike kasnije dođu. Ponosna sam što sam sa 14 godina izdala prvu ploču. Ponosna sam što se bavim tradicionalnom muzikom i što sam dobila zlatnu značku Kulturno-prosvetne zajednice Srbije, Ministarstva za kulturu i Ministarstva za dijasporu na radu mome o očuvanju tradicionalne muzike Kosova i Metohije i tradicionalne muzike Južnog Balkana. Ponosna sam na mnoge nagrade koje sam dobila od zlatnog mikrofona. Od zlatnog mikrofona, ali kada bih ja počela da nabrajam sve nagrade koje sam dobila, posebno sam ponosna na status koji sam dobila, a to je istaknuti umetnik. Nisam ponosna zbog toga što nisam svoju energiju i svoj talenat iskoristila na pravi način u pravom momentu, jer mi se mnogo šansi pružilo, a ja to nisam znala da uzme i mislila sam svakog dana će se to nešto dešavati i uvek ću biti u situaciji da to nešto mogu da ostvari. A to nije tako. To naravno da nije tako. Jednom propušteno nikada se više ne vrati. Nikada se više ne vrati. Jednom ti se šansi. Da, da. Hvala. Hvala. Ponosna sam na to što sam bila kroz raznorazna društva, a nikada nisam poročna. Nisam se družila sa jakim momcima. Nisi pušila. Nisam pušila, niti pušim cigarete. Nisam alkoholičarka, niti pijem alkohol, znaš i to. Poštujem porodicu, poštujem iskrenost i poštujem prava prijateljstva. Smatram da prava prijateljstva postoje. A folirante prepoznajem zbog toga što sam u horoskopskom znaku. I danas moja energija i moj veski temperament ne smere. A ja kažem, ja ću vama...